Evo, stalno nam šaljete razne savete, komentare, a i pitanja često imaju veze upravo sa mrljama na odeći, na krevetima, gde god, kao što recimo ova. E, ovo je sredstvo koje ću vam pokazati, uradi sam sredstvo, vrlo lako se pravi, i koji zaista čisti fleke od raznih i namirnica i nekih nečistoća druge vrste. Pogledajte kako se pravi vrlo lako, jednostavno. Vrlo bitno samo da imate hidrogen, tropostotni. On je dobar da ga imamo u kući za druge stvari kada se povredimo i znate već zašto se koristi, ali i u ovom slučaju vrlo dobro došao. Soda bikarbona. Dve kašike stavimo sode bikarbone. Naravno, možete sve ovo da prepolovite ako vam treba za neku omanju flekicu. Zatim uzmemo najobičniji ovaj deterđen za pranje sudova, potpuno je sve jedno koji, i stavimo dve kašike takođe ovog deterđenta za sudove. I hidrogena najviše. Hidrogena stavimo 6 kašika. 6 kašika, hidrogena. I pravit ćemo, vidjet ćete, ovo je prilično gusto. Sve to pomešamo dobro i dobijemo ovako jednu sluzavu masu koja bude prilično kompaktna na kraju. Evo kako izgleda. I ovde stvarno imamo za mnogo fleka, to čak možete ostaviti po strani, zatvoriti kuticu i čuvati za kasnije, ne morate sve odjednom da iskoristite. Evo, konkretno ova fleka na ovoj majici, sada ćemo probati da vidimo hoćemo li uspeti da je očistimo. Namazaću lepo sve preko nje. Moj savet je, iako kažu da ne mora, ali ja ostavim da odstoji barem nekoliko minuta, ali ne mora mnogo više od toga. To je dobro kod ovoga što ne mora da stoji dugo. I odmah posle toga ide na pranje. Da li ćete staviti u mašinu, slobodno za pranje veša ovako sve, ili ćete ručno oprati, potpuno je sve jedno, možete dodati kasnije i deterđent, ali evo sada u ovoj vodi konkretno nemam niti malo deterđenta, pa ćemo vidjeti da li ćemo uspeti da skinemo ovu mrlju. Samo sa ovom smesom koju smo napravili za skidanje. I evo, trljala sam bez ikakvog dodatnog deterđenta, a još ovo nije ni stajalo na našoj majici dugo, a zamislite tek da jeste. Evo, pogledajte. Soda bikarbona, hidrogen, deterđent za pranje sudova. Ako recept niste zapamtili tačno, na sajtu praktičnažena.tv, a ja ću nastaviti da perem svoje veš kao prava domaćica.